Još malo o blagoslovima. Meni je posebno drago kad najde beba u kolicima, naravno sve te majke, gura kolicima. I mala devojčica i dečko. Pa kad kažem dečko, mato i bebi, kreće mama. Sve što je lepo, neka joj se desi. Sve što je lepo, neka joj se desi. Sveki ti batice, kažem, sveki ti batice. Sve što je lepo, neka ti se desi. E, to je vrhunac. Kad to kažem, meni je ogromno zadovoljstvo ovdje. Budu na osjeću. Jer rekao u prvom videu, iskreno to želim. Iskreno to želim, pošteno to želim. Pravedno to želim. Bez nekih očekivanja. E, možeš da mi zvrati, nego ja sam uradio ono što je do mene. U principu, ljudi moji, dragi drugaru, draga drugarko, drago moče, drago devoče, ljudići, svako priča o sebi. Ne možeš ti da pobegneš od sebe. I ako sam ja veseo stalno, bilo to stalno, 95% vremena veseo, radostan, pravedan, pošten, iskren, istinoljubiv, učtiv, ljubazan, pristajan, Šta ću da očekujem života? Jednostavno, uživalački život. Lako je, prelako. Možeš i ti to? Lako je, prelako. Hvala na slušanju, praćenju, gledanju, čitanju. Vidimo se, svako dobro.